Na međunarodnom seminaru realnog aikidoa za decu i odrasle u Pirotu učestvovali su članovi klubova iz nekoliko gradova Srbije, ali i iz Bugarske i Makedonije, kao i predstavnici privatnog obezbeđenja Armada Security. Seminar je vodila Ana Vračarević, nosilac crnog pojasa 9. dan, ćerka tvorca ove prve srpske borilačke veštine samoodbrane Ljubomira Vračarevića. Prerastao u jedan tradicionalni seminar koji će se održavati svake godine, što mi je veoma drago. Pogotovo što u Pirotu imamo dobar i jak klub koji okuplja kako puno dece, tako i odraslih. Konkretno svašta će da bude tema danas. Uglavnom prikazuju se tehnike kako za odrasle po programu koji je za njih namenjen, a takođe imamo i posebne tehnike za decu koje su iz programa Kroz igru do majstorstva. Znači svakom uzrastu prilagođeno je nešto. Tako da će i tehnike biti raznovrsne, obradit ćemo nekoliko vrsta napada. Članovi klubova iz Bugarske i Makedonije kažu da imaju dobru saradnju sa Pirotskim klubom i drugim klubovima iz Srbije i ističu da su ovakvi seminari i prilika da se razmene iskustva. Това je mnogo važno značenje za nas, osobeno da prodlužim putja na majstora Vračarević. Ovakvi seminari su veoma važni, pre svega kako bi nastavili pute majstora Vračarevića koji ih je ustanovio. Upravo na ovaj način sarađujemo i sa drugim klubovima. Drugi put smo na seminaru u Pirotu i vidi se napredak u odnosu na prošlu godinu. Mi u Šumenu takođe organizujemo seminar realnog aikidoa. Imamo klubove u 6 gradova u Bugarskoj. Mnogo važno značenje za nas da ga prodlužim to opet. Budući da je realni aikido nije sport nego je veština i nije veština takmičarskog karaktera, manifestacije poput ove su mnogo bitne, mnogo su važne za naš klub i za našu veštinu uopšte. Tako da ovakve manifestacije dozvoljavaju da razmenjujemo iskustva, da vidimo šta se dešava, kako napređuje tehnika i to. Seminar je organizovao Institut za borilačke veštine i sportove Crna Kobra. Ja se nadam da ima između 100 i 200 učesnika, prošle godine je bilo 190, sad ja se nadam da bar nas ima više od 150. Ja mislim da znači puno, došli su puno momci i devojke iz raznih krajeva Srbije i naše komšije iz Makedonije i Bugarske, ne samo u ekonomskom smislu, nego u jednom smislu da se podigne svest ljudi na jednom više nivou, da Pirot nije mali grad. I na ovoj manifestaciji nastavljena je saradnja kluba sa udruženjem Dobra vila za vas. Bile su postavljene kutije za prikupljanje sredstava za pomoć bolesnim mališanima.